Dobrodošli na kanal Fighter. Kako bi mlađi rekli, stavite šlemove na glavu. Naš gost i vaš gost je Dejan Lučić. Kažu, jedan od najčitanijih ubedljivo pisaca špijunskih romana. I njegove kuće Lagune ga nekad i reklamiraju kao obavešteni monstrum i tako dalje. Razne komplimente dobio. Zdravo, Dejane. Moran. Ajde da krenemo kao u Balkanskom špijunu. Ko si ti, Jakovljeviću? Ko si ti, Dejane Lučiću? Da krenemo malo, jako je zanimljiva, koliko znam, a tvoja i porodična priča. Ko su tvoji sve preci? Ja sam projektovan da budem špijun. da, dobro. Otac mi je bio ko sav pošten svet u opoziciji komunistima i bio je u Srpskom kulturnom klubu i onda su klinici iz Srpskog kulturnog kluba, Rajka Mitića, Miću Tatića i mog Ćaleta i mnoge druge, mislim i Miću Popovića slikara, sklonili su u brda po Šumadiji i moj Ćale bio iznad Gornjeg Milanovca u tom nekom štabu 501. Vratio se u Beograd na vreme, obrio bradicu kao klinac i stric ga je, mesto da ode na Sremski front da pogine, stric ga je povukao u Zagreb, bio neki čata tamo dok su drugi ubijani na Sremskom frontu. Vratio se nazad, upisao medicinu i na petoj godini medicine kao absolventa dođe lupa u Svetozara Markovića, sam stanovo, lupa UDBA, kaže hop, ajde. Odvedu ga u Đušinu ulicu, ubijaju ga od batina. To je bio najčuveniji zatvor. Da, to je Rudarsko-geološki fakultet. Danas, da. Ubijaju ga od batina da prizna ko su članovi Belih Orlova. Čelo nema pojma. Jer Beli Orlovi su jedna lažna operacija UDBE, gde su hteli neki udbaši da napreduju kod Tita, pa su izmislili da je neko hoće da ubije Tita paklenom mašinom. I onda su angažovali nekoliko uglednih starijih Beograđana, koji su zavrbovali da prikupe klince da ih optuže da su klinci članovi tih Belih Orlova. Moje druge žene, Dragane Marić, tata Boško Marić, čuveni inženjer, je uhapšen sa 16 godina i optužen da je paklenu mašinu hteo da kod Jugoslovenskog dramskog pozorišta aktivira i da ubije druga Tita. Boško Marić nije umeo licno da se promeni kad je postao inženjer, a ne da paklenu mašinu pravi sa 16 godina. Baba Ruža je otišla kod Dobrice Ćosića, koji se ceo rat krio u Zemunici kuće Marića u Velikoj Drenovi, a Dobrica Ćosić, kad mu je ona ga zamolila da objasni da ne može dečko od 16 godina da podmeće paklenu mašinu, on je rekao da ne želi da pomogne i da svako mora da odgovara, da je komunistička vlast poštena. I tu je porodica Marić sa Dobricom Ćosić se završila i cela Velika Drenova ga prezire, a kuća Dobrice Ćosića su svi pošteni i u Velikoj Drenovi nema loših ljudi. Velika Drenova se bunila, nije sušeli da se škola zove Dobriće Ćosića, jer su ga prezirali. Nikome ništa nije htio da pomogu. Nije bio neki kalemar. Tamo su kalemari. On je trogodišnju školu završio. Jedino ko je bio kao prvoborac iz Velike Drenove, to je njegova švalerka neka bila, koji je on dao titulu prvoborca da može da ima penziju. Mog Ćaleta su utukli, stavljaju mu čačkalice pod nokte, ledena voda na tajme. Možete misliti kako su komunisti tukli 50. godine. Ćale ukapira, pošto su mu pretili da će ga ubaciti u kadu i staviti kiselinu pa će ga rastopiti, onda je rekao vam udbašu, sav krvav naravno, kaže, napiši ti šta god hoćeš, ja ću da priznam da bi prestalo batinjanje, jer u sudskom postupku više nema tuča. I ovaj kaže, važi, pošto je bio glup taj udbaš, on napiše da je tata trostruki špijan. I tata potpiše priznanje, i ode na suđenje, advokat mu kaže, izbaci malo donju usnu i glumi kretena, a Mirko Perović, koga sam znao posle, čuveni advokat i sudija, braća Perović, i otac Perketa Slobodana Perovića, kaže, mom Ćaletu, kaže, nisi kalibar da budeš trostruki špijun, balac. I pošalje ga u Trepču, godinu i po dana dobije zatvor, pošalje Ćaletu u Trepču, možete misliti, gospodsko dete Svetozara Markovića, odjedan put u rudniku, onda mu tamo Albanci pomogu, nauče ga kako da drži lopatu, da bi mu ruke opstale. 6 meseci je bio tamo, posle ga prebacili u Požarevac, u Požarevcu je opismenjavao one nepismene čuvare i posle godine i po dana se vratio i nije bio više u stanju da se koncentriše, da položi anatomiju, da završi medicinu. I onda je ceo život probao izdavaštvo, tako da sam ja pored njega rastao i to izdavaštvo mi, što kažu, miris olova mi je ušao nos. Ali to je već bio porodični posao još odavno.
moj pradeda, doktor Nikola Đorić, koji je završio filozofiju u Beogradu, a posle medicinu u Beču, država ga je poslala, on je recimo 1906. u Šapcu objavio knjigu Bajke o caru Satanu i carevoj kćeri, koje je Puškin napisao. Znači, prepevao je Puškina sa ruskog na srpski, a na ove nemačke, pošto je završio medicinu tamo, i celog života je službovao po Srbiji, nikada nije u Beograd došao, i u Balkanskom ratu je nastradao, ugušio se u nekom motelu gde je on kao lekar spavao, ugušio se od onog dima od uglja. On imao, recimo, njegov sin je Bogdan Đorić, koji je napravio nadvožnjak kod Zire, koji je završio građevinu u Cirihu. Njegov sin je Ljubiša Đorić, profesor ortopedije, koja je ona knjiga anatomija, mislim, ne, kirurgija neka, pisao odeljak za šaku. Moja baba je tu bila i tako. Deda mi je po onoj liniji Lučića, deda Jakov Lučić iz sela Ravni, bio je učitelj, baba Zorka bila učiteljica, deda je bio društveno aktivan, pa je bio narodni poslanik u Beogradu, kada je narodni poslanik odsedeo u hotelu Moskva, a kada nije narodni poslanik, onda je čekao da ga žandarmi uhapse. Pa imao koferče jedno kod prozora da može iskoči da beži. Eto, tako je najkraća priča. Interesantna je priča o deda Rajku, mom koji učestvuje u prevratu 27. marta, znači učestvuje kao oficir, znači oni koji su napisali u Wikipediji, kaže bio demonstrant, biti demonstrant ne znači ništa, to je vrlo dobro. Nego učestvuje u prevratu 27. marta, onda je iz Osnabrika, iz zarobljeništa otišao u Belgiju, oženio se drugi put i otišao u Kongo i tamo izrodio jedno 10 dece i sva muška deca su mu pravoslavci, a ženska deca su mu katolici, pošto je sa katolkinjom. Tako da se Svetlana Lučić vratila ovde i živi u onome selu gde je Bata Živinović. Koračica. Koračica, Koračica je kupila koče koreni, znači Lučići vole da se vraćaju u otačbinu. Dobro je, ali samo još jedno pitanje, ili si bio zbog oca nešto obeležen u školi? Da, bio sam, u mojoj biografiji, u školi nisam bio, u školu sam išao Aleksa Šantića, Zoran Markovića i bio sam u razredu sa Frankom Simatovićem. Mnogi će reći baš slučajno. Pa ne, možeš misliti, trostruki je sin trostrukog špijona. Ide u razred sa Frankom Simatovićem od 7 godina i neko je to projektovo da ovo bude to, a ja ovo. A onda upišem političke nauke, na godini sa mnom bio Jovica Stanišić. Da. I bili su mnogi drugi, naravno. E, sad već i Frenki i Jovica. A onda je bilo suđenje u Hagu 2012. Kaže tužilac, kaže, pa koliki je taj Beograd, kaže, vidite, vi ste kolega i susjed sa Frankom Simatovićem, vi ste kolega i susjed sa Jovicom Stanišićem, a ja sam na Banjici bio, tako da su Jovice Stanišića deca i moja deca iz prvog braka, Vlada i Maja, odrasli zajedno na Banjici, ono početko. U toj zgradi bio je Mići Jovanović, megatrend, bio je jedan Vlada policajac Andrić, odličan, a na suđenju u Hagu ovaj kaže, koliki je taj Beograd, ja kažem, i Miroslav Tuđman je išao sa mnom u školu, malo je stariji bio, Franje Tuđmana sin, on je stanovao u General Ždanovoj, Resavskoj ulici. Kaže mi, išao je tu u nama, znamo na komšije i Vlada Tus. General Tus je bio u ugao Krunske i Beogradske ulice. A on kaže, pa koliki je taj Beograd? Pa kažem, Beograd je veliki, mnogo veći nego Hag, kažem, ali ja sam uvek stanovao na nekim mestima gde su interesantni ljudi. Ali si morao ipak, u stvari, ne ipak, da uđeš u svet medija i novinarstva na mala vrata. Ja sam u osmom razredu osnovne škole, kad su pitali ono što želite da budete kad porastete, ja sam napisao u osmom razredu. Želim da budem novinar, pa poznati pisac. U novinarstvu sam upisao političke nauke, upovao i položen prijemni, ono nešto, uloga opštine u društvenom političkom sistemu. I ja padnem na prijemnu. Sedem u tramvaj, vraćam se nazad i kod bioskopa vožda skažem, pa ja mogu da se upišem vanredno. Promenim trame, vratim se nazad, upišem vanredno fakultet i završim taj fakultet na Tenane vanredno. Ali u novinarstvu nisam mogao da uđem teoretski, jer u novinarstvu u to doba novinari su bile deca nekih pukovnika UDBA i vojske, KOS-a, a u diplomatiji su bila generalska deca. Znači, ja sa etiketom sin trostrukog špijona, nisam mogao da uđem, ni portir da budem. Pa tada je bilo samo 4 dnevne novine, jedna radio, jedna televizija. Mislim, nije bilo sve jedno uće. Pa bilo je nemoguće. Da. Ali ja sam snalažljiv bio, pošto su moji iz tog sela Ravni kraj Užica, a u Ravni su došli iz Stare Hercegovine. A u Staru Hercegovini su u 14. veku došli iz Banjske, pa su mi Banjani.
Zato su Banjani iz Banjske došli u Hercegovinu. Ali smo poprimili taj hercegovački mentalitet, brzo mišljenje i zaključivanje. I ja sam iskoristio jednu jedinu priliku da uđem u veliko novinarstvo, kad nas je Sergej Lukač na trećoj godini fakulteta doveo u borbu i da se susretimo da vidimo novinare. I večernje novosti, prošeta nas, i u restoranu društvene ishrane pojavio se Ju Grizelj i sve moje kolege, čuveni novinar, sve moje kolege jurnu ko muva na ono kod njega. Onda se pojavljao Nikola Bibić, legendarni fotoreporter, njemu niko ne prilazi, ali ja prijeđem, kažem, dobar dan, ja bih želeo da učim fotožurnalizam od vas. On kaže, doći na fakultet da vam držim predavanje, ja mu odgovorim. Fotožurnalizam se ne uči slušanjem, nego gledanjem majstora. On kaže, jel umeš ti da fotografišeš? Kažem, umem. Jel imaš fotoaparate? Imam. A ja radio sa Bobanom Čulićem, Slobodanom Čulićem, svojim drugarom, kao fotograf u Domu omladine. I u Domu omladine imam sve moguće. Brown, onaj veliki blic sa hemijom, Jašiku Mat 124, 66, ono. Sve imam. Kaže, jel možeš da dođi sutra? Mogu, ja dođem. A u borbi su bili najbolji novinari, legende iz cele zgrade borbe, koji su strčali. Jer svi novinari koji su dobri novinari, oni se ponavljaju, ponašaju kao vitezovi. I sa visine gledaju sve ove čorbuljake, ove novinare koji rade za varijabilu. I, pošto sam ja bio klinac, kad sam išao sa tim velikim novinarima, recimo Džavid Husić, Spasoje Ubavić, Dragiša Popović, Slobodan Pavlović, posle bio dopisnik iz Amerike, posle bio i u spoljnopolitičkoj rubrici urednik. Ja sam išao sa njima, a idući sa njima, ja sam krao znanje. To je najbolja škola novinarstva, provesti neko vreme pored dobrih novinara i videti kako oni pišu. Recimo Dragoša Simovića. Dragoš Simović je bio genije za pravljenje priča. On je, recimo, napravio Vesnu Vulović. Vesa Vulović padne iz aviona u Srpske Moravice, da bi nam objasnili da su Srbi u Češkoj, on sedne u Peugeot, ode tamo i napravio reportažu. On je napravio priču o Jovisa Romanije Travajeru, o Miroslava Ilića iz Guro sa Obrenom Pjevovićem, grupu Džerdan, ne mogu se setiti šta je sve. Danas nema takvih ljudi koji prave... Prave priče, ali to je bila... Aca Đukanović je bio glavni urednik, to je onaj čuveni memorandum, Aca Đukanović je odličan glavni urednik bio i on mi je dao šansu, vidi? I onda ovi novinari su izbjegavali da idu sa Bibićem, pošto je mnogo pričao, bio zamoran, ne mogu oni da dođu do reči. I onda su mene vukli u klincu koji ćuti, ne smetam. Tako da sam ja sa Džavidom Husićem otišao na Pulski festival, ne znam, sa recimo 23 godine, sa nekom lepom damom i on otišao. Onda smo išli na Crveni otok, na nudističku plažu, što nikad se ne bi usudio sam da odem, ali kad ideš sa Džavidom Husićem, onda ideš, plivaš i da su govna plivaš. Reci nam malo nešto o Džavidu Husiću. On je legenda, u stvari svi kažu da ono što mi zovemo danas tabloidno novinarstvo, to je izmislio Džavid Husić u Jugoslaviji. Je li tako? Je li to istina? Tako je, jeste. Džavid Husić je bio jedan onako, u mojim očima, kao filmski glumac. Harizmatičan, pokreti, sve, maniri, komunikacija sa ženama, komunikacija sa ovima. Znači, čovjek je za ugledanje. On je Sarajlija. Da, ali radi u borbi tada. Pa najbolji novinari su tu radili. I Džavid Husić je, naravno, pričao pokrivao verovatno Bosnu i Hercegovinu. Ta novina imala tiraž 360.000, na naslovnoj strani bila neka lepa žena u kupaćem kostimu i oni su mirali Misiju Jugoslavije. I to je bila novina... Tako je u stvari krenulo to, Misi. I onda sam ja tu radio sve više i više, onda sam počeo da uz fotografije pišem i tekstove, pa sam onda pisao tekstove i pravio fotografije. I onda sam 73. sa tim svojim drugarom Slobodanom Čulićem, kome inače Šale bio udbaš, izgleda da je bio ubica. To ja i Boban smo došli do nekog zaključka, naravno zvanično ne zna, jer je Boban pronašao fotografije svoga Ćaleta, neke recimo 54. 5. 6. pored nekog američkog Chevroleta na azurnoj obali, obučeno sa nekim kaubojskim šeširom. Očigledno tako nije uobičajeno bilo da se neko šeta po azurnoj obali 57. ili 56. I onda ga je izgleda i udba i ubila. A njegov i moj Čale se družili. Moj Čale je opozicija, ovo je pozicija. Onda smo ja i Boban nastavili se družimo. Pa smo otišli u Pariz na praksu u časopis El. Poslao nas je Beko. A uopšte, kako smo mi postali modni fotografi? Dođemo kod dva klinca u Beko, kod Bore Nježića i Tike Todorovića, koga pozdravljam. I kažem, mi bi želi da budemo modni fotografi. Gledali smo film Glow Up. 22 godine, klinci. Oni gledaju. A mi imamo iz Doma omladine fotoaparate. Kaže,
Pa vi znate nešto, kaže, nemam pojma, ali nam se sviđa to da poznam. Kaže, idite vi u Francuski kulturni centar, odcepite po neku lepu stranu koju možete, koja je slikana napolje, pa da je reprodukujete, pa će vam dati priliku. I posljedno 15 dana, mi kažemo, spremni smo, oni kaže, za vikend kombi vas čeka, sa manekenkama idete na Navalski toren slikati. I tako mi krenemo u foto, kao fotoreportere, posle izvog vremena tražimo od Beka pismo, da nam napišu da za Francuski kulturni od centar. Firme Beko. Firma Beko, da. Da, jedna od najvećih. Da. Beko i Klus su bili glavni. Da, Beko i Klus. I napišu nam pismo, kad ne tražite pare, svi hoće da mi izađu u susret, napišite nam pismo za Francuski kulturni centar. Mi odemo u Francuski kulturni centar, pokažemo. Jer možete nam napisati na francuskom pismo, da nas u časopisu L, u Parizu, prime, da idemo, da nas pošlju, da gledamo kako neki modni fotograf radi. Kažu, très bien. Napišu pismo, mi sedemo u voz, klaj, Gare Lyon, smestimo se tamo, odemo u redakciju L-a, damo ono, bonjour, ono žena kaže, très bien. Aleksandar Wiesner, doći će on dva. I mi sedemo u taksi, odemo kod čoveka i dolazili nekoliko dana, gledali kako slika, videli da čitav tim njemu pomaže. Kod nas jedan fotograf, jedan manekinka, pa ko što šta uradi. Onda smo napravili u Parizu preko Lele Minčić i neke više devojke moga brata, vezu u francuskoj televiziji, pa smo napravili niz intervjua sa najpoznatijim glumcima i pevačima tog doba. Oni su imali emisiju Kada je Trusel, a to je kao neki grand show kod nas. Pa svi čekaju da budu pozvani u studiju da snime, da otpevaju, a tu sede 2-3 sata. I onda kad mi ukucamo, uđemo, njima je interesantno da daju intervju da ubiju vreme. Tako da sam se ja vratio i u Borbi objavio niz tih tekstova, Buba Mišić je to čuvena urednica mode puštala, i mislio sam da ću postati slava. Ništa se nije dogodilo, jer novinarstvo nije napraviš neki tekst pa postane slava, nego treba da budeš 30-40 godina na top 30 najboljih novinara da bi te ljudi prepoznavali kao zvezdu. Međutim, postaješ slavan. I tu je sad malo u javnosti odjednom pojavljaš se sa tada neviđenim bestsellerom Tajna albanske mafije. Kako to... Prvo sam predigra, ja sam samo težio da budem najugledniji novinar, da bi ljudi zapamtili moje ime, za razliku od mog kolege u intervju Marko Lopušine, koji je uvek gledao da dobije varijabilu. A ja nisam jurio varijabilu, nego sam jurio slavu. Marko ima uvek početi teksta koje niko ne zapamti ko je to napisao, jer su to razrađeni tekstovi iz Večernjih novosti, a ja sam gledao da bude bombastično. I napravim povodom knjige Magnum Crimen, Zoran Erak me to uputio, kaže, napravi sa Dragoljubom Živojinovićem intervju povodom knjige Magnum Crimen. Ja pročitam ovako debelu knjigu ovakvog formata, stvarno ko za ispit, pripremi se i napravim intervju sa Dragoljubom Živojinovićem, koji je bio profesor na Filozofskom fakultetu, postdoktorske studije završio, predavao u Americi, čovjek koji je 30 godina istraživao odnose Srbije i Vatikana. U Londonu, Vatikanu, Vašingtonu i tako dalje. Napravim intervju, napadnu list intervju, to je neka 84. godina, sve, svi napadnu u dnevniku 8 sati, tada je dnevnik u 8 sati bio, Zagrebački Vjesnik napadne zbog Stepinca, gde smo rekli da je zločinac, napadne s Makedonska večera, smo rekli, zavitlavali njihovu autokefalnu crku koju su komunisti napravili, a ovaj naš Porfirije im dao, onako bez pitanja, po nalogu komunista im dao. Novi komunisti se sada zovu demokrate ili globalisti. Posle 15 dana Filimonović, direktor izdavačke kuće, Nova knjiga, genijalan jedan izdavač iz Obrenovca, javio mi se na fiksni telefon. Kaže, gospodine Lučiću, da li bi napravili nastavak Magnum Crimena? Ja sam tada klinac, 34 godine za temu takvu. Kažem, šta ću vam ja, javite se Živojinoviću, kaže. Kaže, profesori pišu knjige sporo i niko ih ne čita. Dobra je kombinacija, profesorsko znanje i novinarsko meč. Za potpis ugovora dobit ćete po 5000 marka. Kažem, važi, pitaću profesora, profesor kaže, dođi da uzmeš. Ja sa 128-icom odem u Južni bulevar, napunim 128-icu, dođem na Banjicu, dvosobna stan, trpezariju, okupiram, žena me prko gleda i pišem 4 godine tu knjigu, to je knjiga Varvarstvo, ime Hristovo, prilozi za Magnum Crimen. Možeš se kupi sada u Ekopresu Zrenjanin, imate Ekopres Zrenjanin na Googlu. Ali to je 4 godine, to je zamorno pisati i čitati. Ja sam se odmarajući od toga, pošto sam bio majstor za fejtone i imao sam dobru prohodnost kod TV Novosti, kod Nine Milenkovića i Videna Arsenijevića. Ja sam dolazio kod njih i oni, uvijek kad se pojavimo, oni obojica, Nino ogromno, ja malece, kad me vidio, ono, hehehe, evo ga Luči došao. A ja kažem, ima za vas temu, vodič kroz beogradsko prozemlje.
jednom puta, serijal, švercerski priručnik, naši lopovi i prostitutke na prvom radu inostranstvu. I od tih fetona sam ja kasnije napravio knjigu Tajne lopovskog zanata, koja je prodata u tiražu 60.000 primeraka, i što Milomir Marić kaže, svi naši tajkuni su prvo pročitali tu knjigu pa postali lopovi bogataši. A druga knjiga je bila Tajna albanske mafije, to je ova knjiga, koja je izašla u nekom oktobru 88. godine, prodata je u 70.000 primeraka tada kad je bila Jugoslavija, evo sad se prodaje Laguna i izdala, po 1000 knjiga mesečno izlazi, što prodaje se, što je dobar tiraž za jednu ozbiljnu knjigu o toj temi. I onda je najinteresantnija priča za tu knjigu, ja sam, to je bio feljton u TV novostima, pa onda feljton u Ekspres politici, prepala, kao sam dva puta, tri puta prodaš istu robu, samo promeniš malo naslov. Zloba Jovanović, genijalni urednik, to objavi. I to je izlazio neki juli, avgust 88. godine, rasprodele se novine. Ja ukapiram u septembru, kažem, pa ja od ovoga moram knjigu da napravim. E sad, da bi napravio knjigu, mora da bude malo još građe i mora nešto da se ubaci unutra u knjigu što će da bude koska. Što će da bude ono glavno. Ne koska, nego pršuta. Šta da ubacim, šta da ubacim? Kažem, listu albanskih špijuna i mafijaša podržam u svetu. To je ono što će napravi tiraž. I, pošto su me znali u borbi, u politici, ja u press clipping kod Klinovog žena, dobar dan, kako ste, ja uvek nasmejan, ovo, ono. Jel mogu da dobijem? Može. Oni mi daju isečke iz novina, to znači press clipping je ono što je danas Google. Znači, žene su plaćene da seckaju novine, udare pečat. Ekspres politika 27.11.71. I ja počnem da prelistam to i pronalazim imena Albanaca, kriminalaca i onih koji su postali u nekoj Austriji, Nemačkoj, Belgiji, Francuskoj, Americi, kao neki novinari nešto. Čim je Albanac na mestu kome ne pripada da bude, onda znate da neko iz te lokalne države, neki obaveštajac, novinar koji sarađuje sa obaveštajnom službom, piše tekst, a potpisuje tog Albanca. Taj Albanac onda je imao uticaj i ugled među albanskom zajednicom, recimo u Briselu, pa svi njemu prilaze, a on ima para, oni mu plaćaju, i on je velika faca. Tako da sve informacije o mafiji dolaze preko tih navodnih novinara, što saznaje lokalna kontraobaveštajna služba i ko sve to treba da nađe. Znači, a svi su oni u startu radili za Sigurimiju. Kako sam ustanovljao? Recimo, Klinac je sa 16 godina u Orahovcu na drvetu sa megafonom poziva na demonstracije. Taj Klinac sa 16 godina ne bi se popeo na to drvo jer bi znao da bi bio umlačen pedrecima od srpske policije surove i grozne, sa nam je bilo, da nije imao link prema Sigurimi. I svi oni koji su na početku bili na Kosovu istaknuti, svi su oni radili za Sigurimiju, a kasnije su radili za lokalne kontraobaveštene i obaveštene službe. I je lepo napravio tu listu. I onda lepo izađe knjiga i prodaje se fenomenalno. Ja gostujem po lokalnim televizijama po Srbiji, radio programima i tokom emisije ja kažem svim novinarima, ja sam tu listu albanskih špijuna i mafijaša napravio koristeći dokumentaciju, press clipping. Oni kažu u redu. Kada sednemo da pijemo kafu, vrti se neka muzika ili Coca-Cola. Ja kažem da su mi školski drugovi Franko Šimatović iz razreda, Jovica Stanić da mi je komšija, tada sam stanovao na Banjici, da mi je Jovica komšija. A oni onda zaključaju da su Franko i Jovica meni dali sve te podatke, što je apsolutno nemoguće. Jer to je kako bi pitao nekoga lekara, prijatelja, e, reci mi inženjer Pavlović, od čega boluje? Ovo je rekao, jesi ti normalno? Kako ti uopšte pada na pamet da to pita? A zamislite da ja tražim od Jovice, daj mi listu albanskih špijuna. On kaže, kako da ne, deki, služba je radila za tebe, evo ti napiši. A onda je Marko Lopušina lansirao priču, služba piše sve Dejanove knjige. A ja pišem knjige već 30 nešto godine, zamisli, generacije policajce bi samo pišale moje knjige, da je Marko govorio ikada istinu. Dobro, ali ta knjiga te svakako... Ta me je lansirao, to je prodato u 71 primjeraka, kažem, evo sad se prodaje po 1000 knjiga mesečno, Tajne albanske mafije u Laguni, i onda posle, kada je tako buknulo sve to, dolazi Zoran Knežev, direktor carine aerodroma O'Hara u Čikagu, koji je u upravi republikanske stranke i koji je u odličnim odnosima sa Džordžom Bušom starijim, koji je bio i šef CIA, jer direktor carine na jednom najvećem, najbitnijem aerodromu po funkciji je blizak FBI-u, policijama i tako dalje, i onda dolazi da se upozna sa mnom. Odlazim tamo, budem dva meseca kod njega, ali u njegovoj radnoj sobi pronađem sve zabranjene četničke i ljotičarske knjige. Čovjek je intelektualac, čitao sve te knjige i magistrirao je tamo u Americi.
neke knjige ove napravim kopije, ove nabavim ove iste takve primjerke, neke fotokopiram i vraćam se iz Amerike sa dve prasice torbe, one kineske, tada su bile kineske, koje su svakako ono po metar velike. I na aerodromu me pitaju, Lučiću, šta je to? Kažem, zabranjene četničke ili otičarske knjige zbog koji se ide u zatvor ako se unesu u zemlju, smatra se širenjem neprijateljske propagande i namigram ono me. On me namigram, ja njemu, ja unesem. Svi smatruju sam ja tajni agent UDBA. Ja unesem te kofe, te torbe i od toga napišem dve knjige Pavlovićevog testamenta. A, to možda se isto kupi preko Eko Presa Zrenjanin. Ovaj, prva je zavera protiv srpskog naroda u NDH, govorimo o saradnji komunisti i Ustaša od 36. Mm-hmm. Od onaj sporazum Mile Budaka i Moše Pijade. Ovaj, a druga je, se zove Žig komunizma, zločin komunista Srba u Srbiji i Crnoj Gori. Citirane sve knjige tih Ljotićevaca i četnika šta su pisali, objavljivali. Znači, ne ja prepričavam nešto, nego citati. I onda Batrić Jovanović, Bog da mu dušu prosti, se naljuti na naslovnoj strani knjige Žig komunizma, Ustaško U i Petokraka je zmija, on nije mogao da izdrži, kaže, ne sme takva knjiga blati našu komunističku revoluciju, ovo ono, a svi kažu, čuti, čuti, to je verovatno direktiva novog rukovodstva, jer to piše Lučić, on je pisar UDBA. Da, da, da. I svi su smatrali da je to nova politika i niko ništa nije, te knjige se prodavale odlično, nadam se da će idući godine da obnovi to Laguna. I tako sam ja jako na tom talosu da radim za službu. A to je tebi i pomagalo da se razumemo. Ta fama. Pa evo, jednom si mi to pričao, ovaj, da spomenem, recimo, tajne lopovskog zanata. Preko nekih, znamo i oca i oca, je poslao Đorđi Božoviću Giški u zatvor. Da. I kako je Giška, koji je bio maksimalno bavešten, šta je rekao Giška? Giška je rekao, kaže, čekaj bre, ovaj toliko zna, ili je naš neki lopov, ili je iz Murije. Da, da. Ali tajna te knjige je Vide Maksimović čuveni, a ovaj policajac koji je prvi hapsio Ljubu Zemunca sa pravnog, imao je završen pravnik. Jedan gospodin policajac, mislim on šmeker, par excellence, ove, stanove u Vojvode Stepe, onim soliterima. Mi sednemo, on kaže, hoće da mi pomogne, kaže, dođe u Tifani, sedimo i kako ko dolazi, svi će da ti pevaju. I sedimo, mi pijemo Rubino vinjak. Kako koji lopov dođe, on kaže, dođi, sedi. Da, platim piće. Nema ti da plaćaš piće, kaže, priče kako kradeš. Ne spominje ime, samo priče kako kradeš. Ovaj, počne, uključen kastor i snimam. I ovaj, to su ovaj, autentične znači, priče. Ne kako... su, pa dobro, ne. To su ljudi i prepoznali. Zato naravno, je ta knjiga doživjela da, isto... 61 primjerak. Sada, je, sada se ta knjiga nalazi u prodaj kao Ljubav sa Pink Pantherom. Aha. Ovaj, zovem, dođem ja kod Dena Papića, glavnog urednika Lagune, prijatelja, i on meni, ja mu nudim nešto da pišem, ne znam koja je knjiga, ove, on kaže meni, a šta je sa onom tvojom knjiga Tajne lopovskog zanata? Kaže, ja sam prve stvari o tome, o reketu saznao iz te knjige. Kaže, ajde obnovimo tu knjigu. Kaže, moram da je preradim, jer koga interesuje videorekorderi, švercovanje kafe i videorekordera, to više ne postoji. Ta knjiga, to su fejtoni iz 84. I onda sam ja to prepakovao u ljubavno-kriminalistički roman, gde je glavni Dasa momak iz Pink Pantera. I naravno, pošto ja uvek pratim špijonsku priču, u toj knjizi je Ljubav sa Pink Pantera, koja je ovako lepršava priča ljubavna ovaj, o jednoj prodavačici koja je ostavljena i koja mora da počne da se bavi prostitucijom da bi preživjela, da bi othranila dete, jer je momak koji je otac tog deteta u zatvoru, ili ne, u Pink Panterima pa ne komunicira i tako dalje. Glavno, ja u toj knjizi otkrivam tajnu koju nijedna policija sveta nije mogla da otkrije. A ja ću vama da otkrijem. Zato sam imao sajt. Dejan Lučić, čovjek koji zna. Pink Panteri. Postoje Pink Panteri koji su naša priča, gde se pojavljuju ljudi koji to rade, a postoji i jedno čvrsto jezgo koje je napravio Mosad. Mm-hmm. Zašto? Jer pljačkanjem prodavnica zlatarskih ili dijamanata koje drže Jevreji, a svi ti dijamanti su osigurani i reosigurani u Lloydu. Mm-hmm. Onda Mosad pljačkom tih dijamanata dobija za crne fondove veliku količinu novca. Znači, ti si vlasnik, oni dođu iz Mosada, dobar dan, kaže, nego se nešao. Ne, sutra će dođu da vas pokradu, jer sve osigurano jeste. Vi ćete pripremiti te dijamante koji treba da se pokradu, da budu na jednom mestu.
ti dijamanti će vam biti vrlo brzo vraćeni, a vi ćete, vi ste to osigurali recimo na 3 miliona evra, kaže da, vi ćete dobiti 300.000 evra, a i dijamante nazad. Je li dogovoreno? Dogovoreno. Molim, lepo, svima lepo. Onda uleti neko, ukrade dijamante i slučajno tu dole prolazi žena sa bebom u kolicima, oni ubace kesicu sa dijamantima, otrče i niko ih ne uhvati. Znači, mi sad imamo i naslov ove emisije, a Mosad je osnovao Pink Panther. Da li je Mosad osnovao Pink Panthere ili je on iskoristio voz koji se zovu Pink Pantheri da ubaci svoju priču? Jer zamisli, recimo, 20 radnji, znači, Mosad je jevrejski, prodavci dijamanata su jevreji, osiguravajuća društva su jevrejski. Najinteresantnija priča, ima jedan koji je napravio kompaniju, posle ću sveti kako se on zove, on je napravio kompaniju Izrael Afrika i kupio je sa srednjom školom. Znači, radio na obrađivo dijamanti i od jedan puta pravi fabriku i negde u nekoj državi u Africi on otkupljuje dug Sovjetskog saveza, plati neku sumu novca, a konto toga on odande vuče neke dijamante. I počinje da se opet, i Mosad je to u toj priči. A onda on kupuje hotel Carlton u Kanu, valjda, i vlasnik je tog, i ima u tom svom hotelu, ima izložbu svojih dijamanata. A onda neki, kažu Bosanac, Srbin iz Bosne, u Švajcarskoj kao pobegne iz zatvora, kao u običajnoj Švajcarskoj, onako skočiš pa pobegneš, onda je on došao, ušao u taj hotel Carlton, prošao ovu recepciju, sve kamere su tu, ulazi, krade dijamante iz te izložbe, gde naravno postoji kamere i fizičko obezbeđenje, i onda izlazi i onda ga čeka neki Mercedes luksuzan sa zatamljenim štaklima i nevidljivim registarskim tablicama, sede u taj Mercedes i beže sa tim dijamantima, sutradan izlazi da su ukradeno recimo za 3-4 miliona evra ovog dijamanti, nakon sutra već je 12 miliona i naplaćuje on te dijamante, a kroz 4-5 dana bude uhapšen i vraćan u švajcarski zatvor. Uglavnom, follow the money. Uvek, kome je najlakše to da uradi? Pa Mosadu najlakše da uradi jer ne postoji Jevrejin koji će kad ga kucne po ramenu neko iz Mosada da kaže, e, neću da učestvujem u toj igri. Crbre, nećeš me udaliti. Samo da imamo kako ćeš, a ne da li ćeš. Ne, nego da li ćeš brzo da shvatiš. Mislim da ti treba 3 minute ili 6 minute. Da te tu uključujemo na struju da shvatiš. Dobro, svaka moja knjiga je u stvari špijonska. Ja sam pričao... Samo ovo za Pink Panthere. I onda su kasnije to, taj kao model, u stvari... A svi pljačkaju. Pink Panthere su provaljivali automobilom u prodavnicu. A ovo je mnogo uspotske varijanta. Ovi kao trče, pa onda razviju unutra one tezge i pokradu dijamante. Ali princip je isti. Blitzkrieg. Kasnije se to sve zatvara preko osiguranja, svima lepo i tako dalje. A pare se štampaju onako bez pokrića. Ma, molim lepo, idemo dalje. Ali celu priču oko špionaže, ja sam ušao 83. godine kad sam pravio intervju sa pukovnikom u penziji, Dušanom Vilićem, savjetnikom predsjedništva SFRJ, Vidoje Žarković je bio, mislim, predsjednik. Nije ni važno. Predsjednik predsjedništva. Da, predsjednik predsjedništva. I taj gospodin Dušan Vilić je bio ekspert za specijalni rat. Tada se nije znalo za specijalni rat. Danas se taj specijalni rat zove hibridni rat. Možete misliti, 83. Za ove oficire glupe JNA, on je bio teoretičar zavere i on je bio kao, on nema pojma. A oni kao nešto znaju. Znate kako prepoznate ko je glup oficir JNA kad gostuje na televiziji? Kad kaže Jugoslavija se raspala, onda je kreten. Kad kaže Jugoslavija je razbijena, onda ima nešto u glavi. On je, ja sam, 2000. godine on je govorio na promociji knjige Islamska republika Nemačka zavere američkih Hazara. On je, tek onda sam saznao, on je to držao u tajnosti, da je bio profesor u Pančevu, vojnoj obaveštenoj i kontraobaveštenoj službi, i na Banjici državne bezbednosti. Ja sam od njega, kroz razgovore s prijateljstvom, naučio sam da razmišljam obavešteno, geopolitički. I mogu da vam kažem, svi pametni profesori univerziteta koji predaju po Beogradu su, recimo, evo, pre neki dan sam uzeo profesora genijalca jednog Dragana Koleva na Fakultetu za diplomatiju i bezbednost i njemu je isto Dušan Vilić u Sarajevu predavao, a on je genijalan profesor. Znači, on je
kontaktom sa ljudima proizvodio pametne ljude. Otvarao nam je oči. Njegov sin je inače Milan Vilić, koji ima YouTube kanal Vilić zapisi Identitet 5. A ja imam kanal Lučić Inserti sa svojim najmlađim sinom, koji ima 22 godine, Vovom Lučićem, Lučić Insert i Lučić Inserti 2. Tu stalno objavljujemo razgovore sa pametnim ljudima, sa najpametnijim Srbima. I ovaj, jedan mi se javio, gledalac, i kaže, Lučiću, ti si najbogatiji čovjek na svetu. Kažem, što? Mislim, ne razumem. Što imam četvoro dece? Ma ne, kaže, ti si u prilici da razgovaraš sa najpametnijim Srbima u svetu, a mi svi moramo da razgovaramo sa budalama. A najgore onima u parlamentu. Kažem, što je najgore ovima u parlamentu? Pa oni nemaju s kim da razgovaraju drugačije nego sa budalama. Tamo ima samo dvoje pametnih u vladi. Danica Grujičić i Zoran Gajić, ovaj trener ovih, kako se zove? Odbojkaša. Odbojkaša. Da. Kretenokratija vlada, kretenokratija vlada svetom danas. Ali upravo smo došli na jednu neuralgičnu tačku, ako se to tako kaže, 90. godine. To je prelomna tačka u svim našim životima. Jeste. Prvi put nam se u stvari dešava da nema samo jedna partija. Tu smo se zaleteli, e sad će da bude bolje. Sad kad mogu da biram. Samo ovi da odu. Svako ko dođe mora da bude bolje. Isto i 2000-te. Samo ovi dođu. Gore ne može da bude. Ne može. A uvek može. To smo se uverili. Naravno, prepoznajete tada najjača partija koja je trebala da bude kao to nešto novo. Ono što smo se nadali. Tako je. Srpski pokret obnove. Jeste. Otkud ti tamo? Tamo si šef gradskog odbora. A gde sam mogao da budem? Nisam mogao da budem kod Slobodana Miloševića, koji je sa petokrakom išao u budućnost, a petokraka je bila simbol svega zlog što smo mi doživljavali Srbi. Jer titoizam je... titoisti su u stvari 73.000 ustaša koje su 43. prešli u partizane. Tito ih je rasporedio po Srbiji. Oni su klali, ubijali, tukli. Znači, pola Beograda koje je nosio na oči imao biblioteku bilo pobijeno od njih po kućama. Samo zato su pametni. Partizani su je ponašali, Šesta, Lička, Banijska, ne znam ko još, i ove ustaše. Oni su u Beogradu ubijali sve što su mogli, ubijali su vlasnike lepih kuća, ako imaju lepu ženu, uzmu mu i ženu, ako ne, izbace ženu. Oni su bili gori okupatori nego Nemci. Nemci su bili džentlmeni obučeni u bosovu uniformu, ovi su smrdili na krv, znoj i suze i ulazili su u kuće, u stanove, klali, ubijali. Sve je to dovelo do jedne ogromne energije. Početkom 90-ih srpski pokret obnove ličio na promenu, na uspeh. U tom trenutku Vuk Drašković je bio Karađorđević, a mi nismo znali da je on Ginta. Bio je, znači, Slobodan Milošić, Vuk Drašković i Šešelj koji je bio... ponašao se kao kreten, tuko se... Da. I posle bio je Mičun, deda Mičun, za koga smo znali da je jako popove. I sam mogao da sedim kod kuće i da budem posmatrač ili da se uključim nešto. Prešao sam se, poverao sam Vuku Draškoviću, tada nismo znali istoriju, nismo znali da je Vuk Drašković sin Vidaka Draškovića, koji je sa Vladom Šegrtom pobio grdnu srpsku mladež u Miljevini, nekih 10-12 hiljada su oni, njegovi partizani, ubili dece od 18-19 godina, namamili su i pričom da će ih avionom saveznici prebaciti na studiranje u Italiju i Englesku. Klinci došli, ovi su ih povezivali ovim bodljikovom žicom po petoricu, šestoricu, dovedu ih do Kraške jame, udare onoga prvog u glavu, a ove gurnu u provaliju, recimo 50-100 metara, nemam pojma koliko duboku, i ta živa deca su umirala od glade i povreda. Možete misliti kakva je karma porodice Draškovića. I stvarno je karma grozna. Vuk Drašković, da je otišao u Hag zbog srpske garde, zbog čega je izdao srpski narod, postao domaći izdajnik i američki lobista, jer su ga ucenili srpskom gardom. Ali koja nije imala ništa, nije bila kriva, ali u Hagu su svi Srbi krivi, čim se sazna da su Srbi. Ali on ima najgoru kaznu na svetu. Da je u Hagu, on bi bio gospodin čovjek, mogao bi da piše knjige. Ali on živi sa svojom Danom Drašković, što je zaista ko u paklu. Ali kad, evo, srpski pokret obnove je bio
najveća nada tih 90-ih, postaješ šef gradskog odbora. Da, mislim da budem šef SPO za Beograd, pošto sam bio već poznan, slavan, napisao tu tajne albanske matije, Pavlićev testament 1, Varvarstvo ime Hristovo. Ja sam jedini među intelektualcima svoje generacije umeo da pričam jasno, razgovetno, onako srpski, i nisam se bojao nikoga. Nosio sam beretu na boku i bez ikakvog obezbeđenja sam išao. A Vuk je išao sa čoporom obezbeđenja, pa kad se završi miting, oni kažu: "Vidi, Lučić se nikog ne boji, sam ide u svoju Alfu." A ovaj, kaže, ima obezbeđenje, kaže, ko da je, ne znam. Ali priča se da si ti doveo neke od tih... Nisam ja mogao da dovedem nikoga. Pa dobro, Giška, Beli... Ne, čekaj, kako je to bilo. Ja sam Gišku znao preko priče od Vidoja Maksimovića. Iz Tifanija. Znači, ja u Gišku... Čuvena pizzerija, jedina tada na Voždovcu, je tako? Jeste, jeste. Najbolja pizzerija u gradu. Da. Bila je u stvari ovo u Beogradskoj isto. Ovo u Beogradskoj i Krunskoj. Ali Tifani je bio baš... Da, tamo se skupio drugi tip ljudi. Ovde je ovo Urbana, ono je tamo ona... Krimi Džimi. Da, došli su oni kod mene, oni su otišli kod Vuka, dole, ne kod mene, ne šta će oni kod mene, oni su išli, oni su... Beli je imao lanac autootpada, čak i u Holandiji. Pa da, on je bio finansijski jak, je li tako? Ti autootpadi su se bazirali na krađe automobila koji se rasparčavaju pa se prodaju delove. Nije on prodao neke stare delove za automobila. Znači, to je jedan, ajde kažemo, jedan nečasni posao, on je organizao, ali... On je pravo svoju biografiju u svojoj sobstvenoj glavi, on je pomagao sirotinju. Recimo, neki njegovi kumovi su bili iz Žarkova, neki Romi, on je njima dao novac da mogu da prežive. Oni su... Delio je ono što ukrade, što dođe to kroz prodaje tih autootpada, nije on to zadržao. On je po 50.000 maraka zarađivao dnevno. On je delio šakom i kapom sirotinju, on je bio Robin Hood. Beli. Branislav Matić Beli. Branislav Beli. A Giška je bio ime? Giška je bio vitez. On je od kuća, on je čovek... Evo, ja sad se naježem kad ga spomenem. On je oličenje dobrote koje je zloupotrebila UDBA. I oni su celu ekipu tih... Ja sam lansirao termin žestoki momci. Jer kad sam pisao te efektone, nisam mogao da kažem Lopo Pera mi je ispričao to i to. Jer ja sam menio imena, nego sam govorio Žestoki momci. Pa je onda Bajaga napravio pesmu Žestoki momci, pa je Igor Ivanović napravio knjigu Žestoki momci. Ja sam za dva termina kum, za Vladare i Senke i za Žestoke momke. Uglavnom, pojavljuju se Beli i Giška kod mene u Beogradskom odboru i stavlja se na raspolaganje. Onda sam ja, kad je trebao se pravi neki miting, pošto ja nisam autoritet za takve ljude, ja sam onda znao ko je najveći autoritet za taj tip ljudi, to je hirurg. I onda sam čuvenog doktora Tatića, koji je opet krupan, kažem, ti ćeš da organizuješ miting, i onda su Giška i ekipa došli, i on je napravio Trg Republike, mapu, onaj, šemu, štab, da ono je pokazio, ti ćeš ovde, ti ćeš ovde. I sve je odradio to kao general Patton sa Čačkalicom muslima. I sve je to bilo fantastično organizovano. To nema veze sa Martovskim. Ja sam već u januaru na Jure. Ja sam napravio dobar sistem pravljenja kadrova. Mene je Josa Marjanović naučio kako se to radi. Čuveni profesor, da. Čuveni moj profesor fakulteta. On mi je rekao kako da pravim vojsku govornika. Kaže, zove svake opštine po dvojicu, trojicu. I onda daj od te trojice, ajde govorimo recimo, od te trojice daj im zadatak, ko je najsposobniji, pita ko je odlično. Ajde, napiši mi kratak tekst šta treba uraditi s opštinom Voždovac da bude bolja opština Voždovac. Govorim bez veze, nije Voždovac u pitanju. I sad taj koji, ako neko nešto napiše, nije važno kako, i donese na sledeći sastanak, ti vidiš da je on ozbiljan. Ako taj ne donese papir, znači daš mu zadatak, ne realizuje, on ga ne. Naravno, ja sam napravio govornik, terao sam si odelo, košulja, mašna, kako da se govori, kako se maše rukama. I u Beogradu sam ja pobedio. Imao sam organizaciju od 40.000 ljudi. Demokratska stranka sa svim onim intelektualcima u celoj Srbiji imala 20.000 članova. Kada ih je SPS tukao, demokrate, oni su zvali mene,
A ja sam zvao onda Gišku i Giške organizovao sa nekim BMW-om 520, belim ili crnim, ne sećam se, tadašnjim. Onda su oni odjurivali kao patrola da spasavaju decu koje su lepile ove parole, ne parole, plakate za žute. Pomagali smo žute i oni su opozicija. Ili ove moje. Ove moje već nisu smeli. Prvi put kad su dobili batine SPS-ovce, onda su znali da je SPO ne smeju da diraju jer dolazi ovde smrt. Nije ovde smrt, ovde batina. Žamara. Da, tu je bio onaj tad mladi Knele, ta ekipa. Nisam ja, ja sam samo sa Giškom i sa Verim. Onda je tada došao i kapetan Dragan, Danilo Snedin se pojavio. E da, kapetan Dragan. Danilo Snedin se pojavio, dođe on i kaže negde oko 4-5 sati, kaže, vi ste svi gladni. Pa kažem, jesmo, kažem. Ja sam novinar, imam platu. Neko, recimo, 400 maraka. To je u prostorijama gradskog odbora. Gradskog odbora u Brankovoj ulici. U Brankovoj, dobro. Kažem, ja imam pare da ode da kupim pljeskavicu, ali ja da jedem pljeskavicu, ova deca nemaju pare. Ja da jedem, oni da gledaju, nije red. A da kupujem svakome, svaki dan nemam pare, pa ću da pregladim. Ja kažem, ti si budala. Jel imaš pare da kupiš dve staklene tegle za zlatnu ribicu? Kažem, ja. Ode, neko kupi. I kaže, sad će ta jedna tegla da stoji kod blagajnice, a druga ovde kod tebe. I kad dolaze ti raznorazni iz inostranstva, avioni, kamioni, ja sam ovo, ja sam ono, sa nama sedi Aleksandar Pavić, čuveni sada, koliko je tada imao 29 godina, Tatić taj čuveni, i ekipa ste sedeli, pametni ljudi, i kad dođu ovi raznorazni iz inostranstva, mi pre toga ubacimo... Ovi bogataši, bogataši, avioni, kamioni. Mi ubacimo po 10-15 maraka da bude u toj tegli, i kad on dođe, hoćete popijete kafu, vinjak, rakiju, on kaže... I ovde devojčica kad donese i stavlja na, ja vadim novčanik i ubacujem 10 maraka i svi ubacuju po 10, 5 i tako dalje. Onda i on mora da ubaci bar 20. Da. Ako je šmeker, ubaci 50. Do uveče se skupi recimo 100 maraka, toliko je tada bilo, i onda mi uveče oko 6 sati ili 5 sati kupimo 100 ćevapčića na ovalu iz neke kafane tamo, donesemo gajba piva, gajba Coca-Cola i svi zajedno jedemo. Ne odvajam se ja. Bravo. I to je kapetan Dragan smislio. I tako smo svaki dan imali šta da jedemo, jer mi smo ostali do 11 uveče. Nije to bilo... Jer on ima političke ambicije ili on u stvari vojnik? On je čovjek avanturista duha i tema. Ne materijalni. Ma ne. On je čudo. Ne postoji drugi čovjek na svetu takav. On je sam napravio jahtu. On je došao kao Bog. On je došao jahtom u Boku Kotorsku, tamo se ukotio. On je imao svoj avion. Taj avion je imao samo jedan feler, nije imao grejače krila. Pa kada su Pavić i on išli u Solun, malo je bilo problematično, jer je krila počela se lede. Dobro, on je preleteo Atlantik sa jednom motorcem. On je čovjek avanturista, genijalac. I jahtom Indijski okean. To ne znam. E da, Indijski okean, da, da. Jeste. I postane on poznat, on je bio fascinant. Izvini, a kako ga tad zovete? Dragan Vasiljković? Ma ne. Daniel Snedin? Ma ne, Daniel Snedin ga zovem, on je u pasošu Daniel Snedin, drugačije ime, ne postoji. Ma dugu kosu, tako da. Pravo ti kažem, ne svećam se. Dobro. Zove me Lunići iz Gere. Porodice Lunića, sa tim Lunići su me zvali, ne ti Lunići su oni koje znam, ali ta grupacija iz Gere, to su Srbi iz Krajine, Hrvatske, gde su Hrvati. Oni su me svevremeno zamolili da Pitera Mahera, profesora Čikaškog fakulteta koji govori srpski, Irca, odvedem u Dubrovnik i da napravimo reportažu o tome da Dubrovnik nije porušen od strane Četnika. I onda smo Peter Maher i ja otišli, jedan oficir nam je pomogao. I na čamcu, kad sam prelazio, sretnem Jošku, moj kolega sa fakulteta, koji je veliki tamo nacionalista Hrvatske. Ja se pravim da ga ne vidim, on se pravi da ne vidi mene. I tako jedan drugome sačuvam u glavu. I Peter Maher i ja napravimo reportažu, tamo se čekao jedan čovjek snimatelj, napravimo reportažu o tome da Dubrovnik nije uništen Srba. Ono što je karakteristično, kad smo ušli u Muzej Srpske pravoslavne crkve, gde je spaljeno, on kao oficir kaže, čekaj bre, ne može minobacačka granata da spali ikone u kamenoj kući. On je bio jedan od klinaca u pacovskim kanalima posle Drugog svjetskog rata, kada su Amerikanci CIA prebacivali u ustaše naciste u Južnu Ameriku. I on je svašta znao. I onda on otišao i vratio se u Ameriku i pričao je o tome da Srbi nisu razorili Dubrovnik. U Dubrovniku je pogođena
pogođeni, to su Hrvati napravili taj požar. Jedan je projektil bio ispred crkve Svetog Duje. U jednom manastiru ovako u zidu je bila rupa od projektila nekog uliku. Znači ništa nije bilo, ono ostalo su bile foliranja. Palili su jahte, a na jahtama automobilske gume. Jahte gore belim, belim dimom plastika, a gume crnim. Oni su crni dim i onda se videlo da lažu. Hrvati su majstori laganja. I onda su Lunići mene ponovo zvali, kaže, ajde bre, odvedi ovoga kapetana, ne Dragana, kapetana, on je bio oficir sam, kapetana, nije Dragan bio, odvedi ga u Knin da se poveže sa Martićem i tako dalje. I onda smo prvo Price, ja i Pavić otišli vozom da se spoznamo sa ljudima tamo i onda smo Pavić i ja krenuli sa mojom Alfom čuvenom za Knin. I onda kad smo došli blizu, kažem, ajde, kep, nisam kep, Dragane, ajde vozi ti ovo. A on ne ume da vozi sa menjačem, nego samo sa... Kad poče da mi lomi onaj men, kaže, nemoj više, ne spavam, mislim, daj ja ću da vozim. I onda smo otišli kod Zdravkovića, mislim se tako zvao, predsjednik opštine Benkovac, pa sam se on povezao sa Martićem, pa smo imali obezbeđenje. Bio je jedan tu prvak Hrvatske u streljaštvu, koji je posle oslepeo u ratu. Klempa mu je bio nadimak, divan jedan dečko. I onda smo mi sve s tog odeli, otišli u manastir Krka. A manastir Krka je stajao, ima tamo spomenik u manastir Krka, koji su stariji od hrišćanstva zvanično koje je došlo kod nas mnogo kasnije, kad smo se naselili na Balkan. I tako je kapetan Dragan ušao u tu priču i on je obučavao te Srbi. Čuo ima nekoliko anegdote iz tog perioda. Kaže, šta ste vi spremni da uradite za Srbiju? Oni kažu, da poginemo. On kaže, budale, ne ide se u rad da se pogine, da se pobedi protivnik i onda dođete kući i pravite decu. Da, da. Onda je... Dobro, on je vitkast. Genije, genije. Ovi, ne može čovjek da ga ne voli. Čak i kad ima neke, nešto kaže što se ne slažem u politički, nekom ne slažem se sa njima. Ima pravo na svoje zablude, kao što i ja imam pravo na svoje zablude. Ja sam sa njim se dva put vozio taksijem i poždaš 7-8 puta sedeo na piću, nikada nije se izvao, hteo je da plati, ali nisu mu dali. To je bilo pre 10-15 godina. Taksisti nisu hteli da mu naplate. U restoranima taman posla, čak i kad ručamo. Ja sam onda nekoliko puta rekao, pa Dragane, ti si ko Tito. On je toliko popularan da je to... On je čovjek, on je ikona srpstva i sramote kad ga neko omalovažava. Ono što je najinteresantnije, on je kintuzo. On je došao kao bogat, on je danas, ajde neću kažem siromašan da ga ne uvredim, ali on ništa nije profitirao. On od dela koje... On je živeo u iznajmljenom stanu. A od dela koje je imao dobio je... A milione... I je prevrnuo preko ruke. Znači, Kintu, onaj fond, Kintu on nije uzeo toga, da li je neko ukrao sa strane, ali ne vrem ni to da je bilo. A desetine hiljada borac se pomogao. Tako je pomogao. I to je veličanstveno. Znam, država te ranije nikad nije vodila račun. Arkan i kapetan Dragan su jedino vodili računa. Ne znam da znaš, ja sam jedini napisao i knjigu o kapetanu Draganu, 2002. zove se Dete groma. Sećam se. Dete groma je moja knjiga. Dete groma je ime jedrilice koja mi je oplovio Indijski okean. Ali dobro, pričat ćemo o tome. Tih godina u SPO-u, to se može naći u štampi, Vladimir Beba Popović je nešto tu igrao. Šta? Za Vladimira Bebu Popović sam čuo kad sam primio masone kod Tapija, neke 96. godine, on je valjda bio tu kod nas, nisam ga primetio, on je, kao ko je taj, kaže, on je bio kelner kod Miše Čamca na brodu na Savi. Da. I da je volao da krade, znači, nas dvojica nikad ne popijemo više, recimo, dva piva. Ajde, ti vam, recimo, popiješ tri. A on kaže, a, Nešiću, vi ste imali 6 piva, Lučiću, vi ste imali 4 piva, to je toliko i toliko. Ti kažeš, čekaj, čoveče, nikad u životu nisam, ne mogu da popijem 4 piva. Vole je da krade, to je priča koja je u masonskoj loži bila vezana za njega. Kasnije je usavršio. On je, Beba Popović, ono što sam ja vidio, je majstor marketinga, predstavlja sebe
za neku aristokratsku osobu. I naravno, ima link prema engleskoj obaveštenoj službi, njegovi maniri, njegovog... Je li to tajna da je neophodan Đukanoviću, Vučiću, bilo kome? Pa, to je middleman, takozvani. Middleman je čovjek ili čovjek koji posebno, znači, ne komunicira engleska služba sa Đukanovićem direktno, nego preko Bebe Popovića. Kao što ti recimo, Tahir Hasanović je od naših ljudi najbliže engleskoj kruni bio. Da. Bilo on da kažeš pozitivno ili negativno. U Novoj demokratiji, da, u Novoj demokratiji, znači, glavni čovjek. On je bio posla nadređen Mihajloviću. Da. On je bio iznad u odnosu na englesku službu. Iako je Duško bio predsjednik partije, da. Nam, ali ovaj Tahir, bliže kraljici bio. Da, i on mirno živi, ima svoje biznise. Tahir je vrlo ozbiljan čovjek, pravi ovaj, dete mu vjerojatno je završilo fakultet koji na Kolumbije je studiralo. Ozbiljan čovjek, ovaj, sad orčao. Ali tada... I on je u ovoj regularnoj loži, regularna loža masonerije, vezana za Engleze, i tu vam je najveća grupacija engleskih agenata od uticaja. Jer su oni jedini priznati od engleske lože. Sve ove lože druge su priznate... Hoću da pričamo od, recimo, Francuza. Izvoli. O Tapiju tvojem u masoneriji, ali samo da ne zaboravim jedan detalj. Svojevremeno si mi jednom pričao da si ti jedan od troje poznatih ljudi koji su dobili otkaz u politici. Ja sam prvi koji je dobio otkaz, prvo da vam objasnim šta je to politika. Braća Ribnikar su Hazari koji su bili povezani, taj koji je napravio, bio je povezan sa Ruskom, sa NKVD-om. I dobili su pare da naprave politiku, dobili su pare za novac iz češke mašine da se uvede, da se napravi štamparija i da se izde politika. U toj politici kao jedan od novinara bio je moj deda, Miloš Đorić, ovo je moje babe, onoga Nikole sin, koji je bio mason u Zemunu i bio je lekar u Francuskoj završio medicinu. Posle je zamerio se kralju jer je zajedno sa Branislavom Nušićem rekao da naša srpska vojska na Krfu nije umrlo od pegavog tifusa, nego od gladi, jer gospodin kralj, gospodin regent i gospodin Pera nisu obezbedili hranu za vojsku. Jer nije Albanija Tibet, pa da se prelazi ne znam koliko dugo. Moja baba je sa 14 godina, ne, 16 godina, prešla Albaniju kod devojčica. Ako je ona prešla Albaniju kod devojčica, onda neki momak od 22 godine vojnik, to bi prešla sa još većom lakoćom. Moja baba je išla sa tetkom, a tetka je bila udata za gradonačelnika Cerovića Beograda, pa je imala dukate u pojasu, pa je mogla da kupuje hranu. A ovi vojnici nisu imali dukati, nego su računali da kralj i regent Aleksandar brinu u vojsci, a oni su zaboravili da ponesu klopu i vojnici su umrli od gladi. Tako da je taj moj deda, Miloš Đorić, zbrisao iz Beograda da mu kralj ne bi namestio nešto da nestane. U Nišu ga nije bio na vidokruku. Glavnom, znači, Ribnikari su bili vezani za rusku komunističku službu, a Žikić Jovanović je bio komunist, prvi je bio Predrag Milović. Predraga Milovića, čuvenog novinara. Čuveni, kad se kaže politika, kaže se odmah i prvi, najveći novinar, Predrag Milović. Njega su Ribnikari izbacili zato što je bio, kao dopisnik politike iz Nemačke, suviše blizak Hitleru. Da vam objasnim, dopisnik nekih novina, bilo kojih, po defoltu, što bi rekli klinici, je vezan za lokalnu, za svoju vojno-obaveštenu službu. Jer mu je posao da bude patriot. I sada, ako je novinar blizu centra odlučivanja, da li je to Hitler ili je to Biden ili Putin, to je vrhunski obaveštajac i vrhunski novinar. Jer biti obaveštajac i dopisnik, to je isto. Ovi ga smenjuju. Umesto da ga nagrade. Da, oni ga izbacaju. Oni mu daju otkaz, Predragu Milovića. Drugi koji je dobio otkaz bio je Žikić Jovanović Španac. Čuvena prva ustanička puška. Ustanička puška Bajagi. Žikić Jovanović Španac je dobio otkaz ne zato što je bio komunist, jer su svi bili komunisti oni, nego zato što je pisao lopovima na Dedinju. Au, to baš. Na Dedinju su od kralja Aleksandra koji je lopov, svi ostali su bili lopovi ministri. Niko tog poštenog sveta nije bio nikada. Tradicija se održala, idemo dalje. Znači, na Dedinju se socijalna struktura ne menja. Na Dedinju uvek stanuju lopovi.
I treći sam ja bio, januara 1991. dobijem otkaz. A zašto ti? Ovako, dobijem otkaz u policiji. Crni Dejane. Dobijem otkaz pod obrazloženjem, tri dana nisam došao na posao, u stvari mu izbacio što sam bio šef SPO. A Vuk Drašković me, kad su se vršili izbori u decembru... E, da, zašto si otišao iz SPO? Pa izbacio me Vuk Drašković, jer pazi, pošto je Vuk izgubio izbore, a u Beogradu je SPO dobio izbore. Ovo je bilo 41 ljudi, ja vodio Beograđe. Pa sam misli Beograđe na čelu Beograde, što je nemoguće. Malo neprirodno, ali... Neprirodno. Protiče mogo da bude, ali nije. On je morao neko da bude kriv. I onda on se zove sastanak u hotelu Jugoslavije, izvadio na ovako papir. Svi sede. Ovde su dokazi da je Dejan Lučić tajni agent UDBA. Pripremao je crne trojke da me ubije. Pokrao je grdne pare. I ubačen je u SPO da ga razbije. Dobro. Spusti papir. I Aleksandar Pavić i Miloš Prica, koji su bili moji najbliže saradnici, kažu, o čemu ti pričaš? Kakve crne trojke da Lučić ubija nekoga? Dejan je četvrta generacija Beograđana, intelektualaca i tako dalje. Ne bavi se ubistvima, ubistva rade neka druga grupacija ljudi. Kaže, mi smo pravili SPO, a ne razbijali. Najbolji čvrsto jezgo ti je Beograd. Ćutite, vi nemate, nemošte da govorite ovo ono. I onda podguzne muve. Da, treba da se izbaci Dejan Lučić iz partije. A onda Vuk uzime isti papir. Gde je bio krucijalni dokaz. Novi gradski odbor je predsednik, je Bora Borović, moj zet. I onda čuveni advokat Bora Borović odlazi, počinje da, posle toga, završi se priča, ja nisam bio ni prisutan na tom sastanku, znam, komunističko, kominterna, znaš, ko za vreme Staljina. Kriv si, ako priznaš da si kriv, ubit ćemo samo tebe, ako nećeš da priznaš, onda ćemo ti ubiti i decu. Da, zato nisi ni po sličnoj matrici ni dopisnik Tanjuga iz Vašingtona. Pa, treba sam da idem, od 98. sam me zaposlio u Tanjugu i onda, pošto postoji ta legenda da sam ja DB, a Tanjug je vojna obaveštajna služba. Onda kad su me htjeli da mi pošli da idem u Vašington, onda su ovi rekli, kao, pa ti ne znaš tajnu agencijskog novinarstva, ti imaš samo za ono drugo novinarstvo. Kao da je to otprilike, agencijsko novinarstvo je isto kao da piše za večeri novosti. Kratko i jasno. Apsolutno, brzo, kratko i jasno. Brzo, kratko i jasno, obrnuta piramida. Lid, ko šta, gde, kad i kako, čao. Nije to. A ja sam napisao u neke grdne ozbiljne knjige. Napisati neke ozbiljne knjige je sigurno mnogo teže nego napisati vest šta se događa u Vašingtonu. I u tom Tanjugu Vuk Drašković radio, njega su poslali u Afriku, molio da ide u Afriku da bi položio vozački ispit. I stvarno je položio vozački ispit, ali nije naučio da vozi. Ali u tom Tanjugu su radili neki vrlo bitni ljudi, pa sam ja iz tog Tanjuga saznao o nečijoj majici koja je radila tu, pa onda o nekom Albancu koji je radio tu i tako dalje, pošto su velikim preduzećima sve zna. Da. Pa iz tog perioda ide i ona priča da je mladi novinar Vuk Drašković, kad je bila gužva oko zaliva svinja... Ne, prvo je u 60. Kako je Vuk Drašković regrutan za službu, stvarno. On je stvarno agent DB-a. Njega je Dušan Stupar, koji je bio tada šef beogradskog DB-a, angažovao, jer je znao da je sin Vidaka Draškovića, znači jajce su mu u procepu, ne sme da se to priča. On ga je zamolio da lansira parolu, idemo u Grocku kod naših profesora u njihove vikendice da popričamo zato što profesori se odmah razbežali u svoje vikendice da čuvaju. I tako je Vuk Drašković bio strajkbreher u tim demonstracijama. A urbana legenda je kad je bio problem u zalivu svinja, oni, Boro Komad iz Novosti, kao kolege iz Studentskog doma, mladi novinari, da, oni kumovi, oni su otišli u kubansku ambasadu i tražili puške da idu da brane Kubu. To je živa istina kasnije, eto, Bore, to je potvrdio. Ima anegdota za Vuka da je u Africi, tu gde je išao da položi vozački ispit, izmislio da je počeo neki rat. I ovi taman da objave, ali kaže, čekaj da vidimo da li ima i neka druga agencija, da sad ne moramo mi baš da budemo prvi. Ispostavio se da izmislio rat.
Da. I kubanska ambasada im je umjesto pušaka, jer je bilo besmisleno, dala diplome da su najveći borci za svetski komunizam. I kasnije osnuje monarhističku partiju. Odlično, idemo dalje. Ali sada idemo stvarno dalje u priču masoni Dragan Malešević Tapi. Tu puno znaš, član si toga, deo si te priče i to će gledalce vrlo zanimati. Evo ovako, ja sam pisao knjigu Vladari i Senke, ta knjiga Vladari i Senke u izdanju Lagune sad je u dva dela. Glavni junaci u toj knjizi su Jovica Stanišić, Franko Simatović i Dragan Filipović Fić. Ledeni, Jovica Stanišić se zove Ledeni, to mu je stvari nadimak. Franko je dobio nadimak Ray-Ban zato što je samo nosio Ray-Ban na očare, a Fića se u romanu zove Mišo Marić. Taj Fića se ubacuje među Ustaše uz pomoć novca i onda počinje cela priča. A interesantna je priča za tu knjigu. Knjiga izlazi u novembru 1994. godine, a u martu mesecu stvarno DB radi operaciju u Nemačkoj, ili Austriji, ne sećam se, u Nemačkoj iz Minhena, a u knjizi tako sve piše, da iz Minhena izvlače nekog svog agenta, koga je BND uhapsio, ali u bolnici, i belim kombijem ga voze do Mađarske i u romanu kod nekog zapaljenog automobila ima se kombi kvari i oni onda rešavaju taj problem. Ali u martu se, što je romanu objavljeno 6 meseci ranije, ili 5 meseci ranije, sve to se njima događa u stvarnosti, pokvarim se auto kod belog zapaljenog kombija, oni njega iz Minhena iz bolnice izvlačili i sad oni na sastanku, neko otvara knjigu, kaže, ko je cinkario Vučiću za sve ovo napiše u knjizi, sve do detalja. A ovaj drugi ga gura, kaže, budalo, knjiga je zašla pre 5 meseci, ali život tako namesti. Onda sam ja, recimo, interesantna priča za moju knjigu Kineska osveta. U knjizi Kineska osveta bio sam 4 meseca i 20 dana u Njujorku, skupljujući građu za to, a 2004. sam primljen u Templare u Americi. I primio me komandant Atlantske flote, admiral Kerry. Divna jedna priča, zato što je admirala Kerry-a napravio komandant Atlantske flote, Irca, prijatelj Dragan Malešević Tapi. Aca neki Jovanović i neki drugari iz masonerije, taj Aca iz Zaječara, su uspostavili komunikaciju sa Templarima. OSMTH organizaciju. A ja sam Tapija i Zorana Nenezića upoznao pišući knjigu Vladari i Senke, jer nisam znao ništa o masonima, a oni su me naučili, pa sam ja to njihovo znanje iskoristio. To je bio period kada su se tamo podelili Zorana Nenezića i Tapije, jedna je bila vojna obaveštna služba, druga DB i tako dalje. I Tapija mi rekao, sačekaj, primit ću... Da, nije se krilo, Tapija je radio za državnu bezbednost. Pa bio nam jedno vreme Stanko Čolak, genijalni šef obaveštene službe, bio je šef u stvari svim ovima egzekutorima, a Stanko Čolak je Hrvat, ali već je Srbin od mnogih Srba. On i Jova Popović su pravili kinesku vojnu obaveštenu službu, obučavali. Jova Popović, fratelo tata. Da, da, znamo. Da. Znamo fratela. Da, pa znam da su Beograd i mali, mislim, svi znamo na sebe. Glavnom, ta organizacija, kada sam primljen u masone, ja sam bio... Koja je to godina? To je neka 95. 6. recimo. Dobro. Ja sam tada vlasnik agencije za nekretnine, imam neki privatan biznis i pisao sam. U principu nisam nešto naročio. Javna ličnost, dobro. Javna ličnost. Dolazim u tu masoneriju, tu se nalaze najjače ličnosti u Beogradu i Srbije koje postoje u tom trenutku. Sudije, tužioci, profesori pravnog fakulteta, ne profesori bilo koji, nego najugledniji profesori pravnog fakulteta. Kad sam skinao povez, ova masonerija je ozbiljna stvar. Ta masonerija je bila ozbiljna stvar zato što je egregor Tapija držao sve to. Tapija je bio jedan vrhunski šmeker. Kad se mi okupimo oko njega, mi Kopilići ga lako slušamo. Kada on priča, recimo, razne anegdote, kada je bio na nekom sastanku Mađara, sastanku masona u Mađarskoj, i pored njega neki Mađari, protiv Srba govore, a ovaj pusti da priča, pa onda progovori mađarski, jer majka mu je Mađarica, pa kaže. Mogli se da ga slušate satima i da se ne ponovi, i nijednom trenutku da ne bude dosadno. Tapi je bio bioskop. On je bio sinemaskop bioskop. Svi smo ga voleli,
Toliko jaka je njegova energija bila kada smo ga sahranjivali u braći Jerkovića na ovom centralnom groblju. Mi smo svi, nas recimo stotinak, još 2 sata oko tog groba ostali i pričali. Nikada se to nije dogodilo da kad nekoga sahrane, ljudi posle 5 minuta odlaze. Mi smo, a u pravom smislu nas stotinak je ostalo, pričali smo 2 sata. Ubiše ga kesom na glavu, nije naravno kriv ovaj pop nije bio tu, ali imao jedna od mojih knjiga ko je bio prisutan. Brkić je to objavio, on je znao u idvorima policiji ko su bili prisutni. Stavljali su mu kesu na glavu, da li umro sa kesom na glavi. Šta je to što je njega koštalo glave najviše? Motiv. Ima dva razloga. Najmanje dva. Dva razloga. Prvi razlog je zato što je mnogo znao. Jer svi oni koji su mnogo znali su na različite načine ubijeni. Ubio ih je neko slučajno. Došao neko Lajinovića pa ga ubio ispred hotela Srbije. Zbog nekog razloga. Uvek se izmisli neki razlog. A u stvari su bili svedoci koji ne smiju da prežive. Ne smiju da pričaju. Drugi razlog je bio zato što ima nevjerojatno veliki uticaj, nevjerojatno veliki broj ljudi. Znači bio najuticajniji Srbin van institucija države. To su 2 razloga glavno. Dene, jednom si isto, dok smo razgovarali, rekao dokaz da je Tapi ipak bio samo čovek, što mu tak daje novu dimenziju, je recimo da je i grešio. Grešio je, kao i svi mi, što je Mikija Manolevića, poznatog glumca. Jedne godine... Stojiš pri tome i dalje? Da. Tapi je primio Mike Manojlovića. Tada velikog glumca. On je i sada veliki glumac. Nije sporno njegov kvalitet kao glumca, nego kao čovek. Primio je u masoneriji, postoje pravila koje su stare verovatno 1000 godina i ne treba ih kršiti. Kao u vojsci. Vojnik prvo bude vojnik, pa desetar, pa potporučnik, pa ono pa napreduje sa stažom i sa učenjem. Tako i u masoneriji. Čovjek bude primjen i posle 3 godine otprilike postane majstor, ako redovno dolazi na radove, pa onda neko od tih ljudi koji su majstori, koji se ističe, postane starešina lože, što sam ja bio, pa onda od tih starešina lože, neko ko je najsposobniji posle 10 godina, postane veliki majstor i upravlja sa, recimo, 5, 6, 10 loža. U loži otprilike ima 60 ljudi, a u evidenciji ima, recimo, 5, 6 evidencija, recimo, Beograd, Niš, Kruševac, razni gradovi, i onda se oni povremno skupljaju, ide se u gost i tako dalje. Tapi je napravio grešku kršeći masonska pravila, doveo Mike Manojlovića kao velikog glumca, koji zna francuski, to što zna francuski bilo je glavno, ima majka francuskinja. Inače, u gimnaziji imao nadimak Ciganče, pa ga je tukao Dragan Petković, Mavaši, čuveni karatista, kad su bili u gimnaziji, nešto se pravi važno. Doveo ga je, je postao starešina lože i počeo da se ponaša glupo. U masoneriji najvažnija stvar je lepo ponašanje, to je udruženje džentlmena. I onda, recimo, primimo nekog čuvenog hirurga i sada taj hirurg dođe na rad, sav ushićen, sav srećen, postoje mason, i on, mesto da napravi 2 dugačka koraka, pa kratak, on napravi 2 kratka, pa dugača koraka. Pogrešio čovjek. Umor, hirurg. Vrlo nam je bitno da imamo dobrog hirurga u društvu. Ovi se izdere na njega. Ne radi se tako, pogrešio si, ma. Drugi put čovjek, da li će da dođe, da ne napravi grešku, on ima strah da dođe, da ga ovaj ne izgradi. Či lečio je neke komplekse, a zašto? On je već bio ostvaren. Pa nije ostvaren, ko zna u kom, možda u seksualnom smislu nije ostvaren. Da, to sad mi već ne znam. Svi ovi anti-Srbi, svi imaju seksualne probleme. Svi, zapamti, kad vidiš na televiziji da pljuje neko... Ovo je jedna od luđih teorija koju sam čuo. Ali izvini, ali moram tako da reagujem. Posle ću da ti objasnim, da se vratim. Glavnom, onda ga postavi da bude veliki majstor i on počeo da se ponaša opet ko slovno staklenoj bašti. I na kraju Mike Manojlović ode u Pariz kod oni koji su nama dali svetlost kod Francuza. To je velika loža Francuza, velika nacionalna loža Francuska, čini mi se. Ili velika loža Francuska, nije važno. I ode kod njih i kaže, kod mene ne valjaju članovi masonske lože.
Kažem, ne razumem, jel se vi žalite na oficire? Ne, masoni su neslušni i nemirni. Ovi kažu, otprilike, pa to je kao da ste direktor škole i da ste došli kod ministra u prosvete i kažete, đaci u prvom razredu došli na školi su nemirni. Pa naravno da su nemirni. Izbacena. On je veliki glumac i o tome ne treba, ali ovaj je čovjek, kao čovek. Moje iskustvo sa njim, kao novinara. Napravim sa njim mali intervju na Pulskom festivalu i dogovorim se sa njim da napravim jedan ozbiljan intervju za intervju, da sedem u kola, on snimao je, u Budvi je snimao neki film, ja sedem u kola, dođem tamo, zakucam na vrata, on kaže, sačekat ćeš me na plaži, recimo, 11 sati. Sad ja možda misli došao, čekam ga, 11 sati, 12. Ja dođem na plažu pored njega, a on kaže, mrzi me da ti dam intervju. I ja se sad iz Budve vraćam nazad, neobavljenog posla, zato što on rekao, hoću, pa rekao, neću. To ni jedan ozbiljan glumac nije uradio. Bata Živinović ili... 35 godina sam u novinarstvu, ja nisam čuo maltene za ovakav primjer. Eto, to ti je... Meni se jednom desilo s Gagom Nikolićem, on je rekao, brate, popilo se, ajmo to za sutra. A dobro, to je druga stvar. Mislim, da. Ali pazi, da odeš kolima do Budve, putuješ i da te otkači tako. Meni je bilo na 20 metara, ovo nebitno. Gaga je bre, šmeker. Legenda je bio. Legenda i veliki čovek. Ali ovo da otputuješ do Budve, dobro, eto, i to smo čuli. Dene, skoro da nema, privilegija mi je da nekog kao tebe, evo što smo i drugari, ali iz respekta, kako ne, dosta dugo se i znamo i družimo, ali da postavim pitanje baš tebi, kad će da nam bude bolje? Vrlo jednostavno. Jer možemo sad da zaokružimo... Sad ću, kao da je to roman, kao da je špijonski roman, da ti ispričam scenu, kako bi to trebalo da izgleda. To bi trebalo da bude repriza filma Jelcin odlazi sa vlasti, jer su drugovi iz KGB-a došli i rekli, tovariš Jelcin, vreme da odeće sa vlasti, da dođe neko mlađi i bolji od vas. Znači, to kod nas treba da se dogodi, da neko, znači, nikakve revolucije, milione ljudi na ulicama, jer u tom slučaju će Englezi da nam nametnu svoju ekipu, predvođeni onim ljudima iz regularne lože Jugoslavije, ili regularne lože Srbije, engleskim agentima od uticaja, briljantnim intelektualcima, lepo vaspitanim koji su završili Cambridge, Oxforde, Yale-ove i Harvarde, i neki Milo Lompar će nam se ponuditi da bude predsjednik vlade, Vuk Jeremić da bude ministar, predsjednik, ovaj da bude predsjednik Republike, ovaj da Vuk Jeremić da bude predsjednik vlade. Sve se to pripreme, ne govorim. Znači, mi ne smemo da dozvolimo da nam ponovo Englezi, Francuzi i Nemci dovedu novog lidera koji će da nam priče kao Zelenski rusku priču, patriotsku priču, a kad zasede na vlast, onda okrene pa priča Evropa je naša budućnost, svi moramo da idemo u Evropu. Kako god mi priča da gde ćemo da idemo u Evropu, ja 20 godina kažem, ovo je lažo, nikad nas neće primiti, ko ni Tursku nikada neće nas primiti u Evropsku uniju. Čak ni pod određenim uslovima na koje bi pristali. Ma ne trebajmo im. Ko će da primi za zeta neko ko je kljakav i ne ume da pravi pare, a imaš čerku zdravu i pravu. Može onda je sin tvoga dobrog druga i da je fin i ovo ono, ali... Moje čerki pripada neko ko je normalan, a ti si malo hendikepirana. Znači, mi moramo da dočekamo taj trenutak da u okviru tajnih službi naših postoje, recimo da postoje neko patriotsko odeljenje koje će da zamoli, da ostane na vlasti, ali da promeni politiku. Znači, ne ono Rio Tinto, Negre, dolazi. Pazi, ti u vrhu države nemaš nijednog pravoslavca. Vučić bi bio pravoslavac da smo ga ikada videli da je bio u crkvi, kao što vidimo Putina. Dačić je komunista, da nije komunista bio bi katolik, on je Janjevac. Ana Brnabić je unuka Ante, ne znam kako se prezivao, deda je ustaša bio, to su oni što su postali partizani pa naselili u Srbiji. Koga imamo još u vlasti? Vulina, koji nije više na vlasti, ali Vulin komunista bio, znači pravoslavac. Nije valjda da žališ što Vulin nije više. Ne, nego kažem, ko nam je na vlasti bio? Znači, sve ateisti,
I sve su komunjare. Ali nismo se ni proslavili, stalno smo kukali daj nam Šumadinca, daj nam Bože Šumadinca. A bio jedini velje. Dođe Toma, dođe... Toma je od Pipera. Aha. Kakav crno Šumadinac, pošto živiš u Šumadinu, ne znači Šumadinac, nego šta si starinom. Ko što sam ja starinom, moji su, kažem ti, rekao sam ti, stari moji su iz sela Ravni kraj Užica, došli recimo posle nekog hercegovačkog ustanka, bili su u Staroj Hercegovini, Banjani, a Banjani su došli iz Banjske posle Kosovske bitke, odakle je Banović Strahinja. Znači, to ti je ta žica, tako i po ovome Piperi. I vidiš da ništa nikad ne radi. Šta radi? Dobija pare, neki imaju institute za poboljšanje odnosa sa Rusijom i Kinom. Si čuo nešto da on uradio? Živi kao engleska kraljica, ništa ne radi. Bar da ide među narode, bar priča nešto pametno, ali teško je da priča nešto pametno. A negdje na početku razgovora si rekao vrlo interesantnu stvar. Da neko, pošto sam ja davno pobornik teorije da tajne službe i BIA nikad ne idu vertikalno, već horizontalno. I da je to u stvari tajna gde mi grešimo u razmišljanju, da postoje ta krila, delovi koji dođu na vlast, ali ne diraju ove druge. E sada, malo pre si rekao, što kaže da će patriotski... Srđa Trivković kaže, nije duboka država, nego permanentna država. Bravo. Ono što Jovica Stanić rekao, političari su prolazna kategorija, služba je trajna kategorija. I ono što je Đorđe Giška, jer kad su ga pitali, dobro, koja je najjača? Vitez. Koja je najjača firma? On kaže, kakve firme u Jugoslaviji? Postoji jedna firma, služba, a ostale su relativne. Danas ili sutra nisu. Ouri. Da. To, patriotsko jezgro, ali u pravom smislu reči. Ne profesionalno, već. Šta su preduslovi da oni jednom nam svane? Pazi, mi smo okupirani u svim centrima ti se nalazi kontrola od zapada, od CIA, od MI6. Pazi, na trećem spratu generalštaba sede oficiri NATO pakta. Ministar vojni ti je došao iz Naleda. Naled ti je ciljna mrežna organizacija koja daje kadrove za sve. I Ana Brnabić ti je iz tog Naleda. Glavni šef generalštaba Mojsilović bio oficir NATO pakta, a nikakav kažu da je bio oficir dok je studirao, bio 4 godine u NATO paktu, tamo ga je zarobovali da bude NATO oficir. Zamisli sada neki rat sa Šiptarima gde kompletnu vojsku ti kontroliše NATO pakt, a ti treba da ratuješ sa NATO vojskom, sa Albancima. Znači, svako mi razmišlja o tome da treba da idemo u rat sa Šiptarima, dok nam je NATO komandant Srbije, nema šanse. Našu državnu bezbednost, našu vojnu obaveštajnu službu kontrolišu strane službe. Svaki vojni ataše koji od 2000-te na ovamo ide u inostranstvo, recimo Nemačku ili Ameriku, on je pre toga vrbovan, recimo ako je za Nemačku, onda od BND-a da ide tamo. A pošalješ vojnog atašeja, u zakonu mu piše da ne sme vojni ataše da se bavi špionažom. Znači, ako se baviš špionažem, onda imaš smešnu situaciju da svi naši vojni obaveštajci u zdravstvenoj knjižici piše da im rade u vojnoj obaveštajnoj agenciji. I zamisli, on ode negde u Bosnu i priča gumi da je šofer, da je nešto, akviziter, prodaje knjige. Oni pogledaju ličnu kartu i pronađu da je zaposlen u vojnoj obaveštajnoj službi. Dete, kada upisuje dete u obdanište, piše gde je tata zaposlen u vojnoj obaveštajnoj službi. Da. Mi smo država koja izgleda kao država, a u stvari je to od stiropora sve napravljeno. Kad priđete blizu i dalje izgleda kao da je crkva, to sam vidio, su se uverio kad se snimao film neki, gde je taj Miki Manojlović učestvovao, Kusturica je bio pomoćnik režisera, znači Turka, tu neka kao partizani, Nemci, crkva, grobovi, ja gledam, original crkva, pauza, ja odem s druge strane, ono samo s ove strane, sve je kulis. Tek kad pipiš, vidiš, fenomenalni majstor je. Tek kad pipiš, vidiš da nije kamen, nego je stiropor. Ali ovu emisiju ćemo svakako završiti optimistički. Naravno. U Srbiji će da svane... Ne sumnjam. U Srbiji će možda da svane u martu mesecu, kada NATO pak se raspadne. Ovi odavde odu, Amerika počne da se bavi sobom, a Rusi budu vrlo blizu. Što su Rusi bliže, to će patriotsko krilo u tajnim službama Srbije
da postaje sve jače. Našao si kopču konačno. A naravno. Naravno. Nama slobode nema dok se ne povežemo sa Rusima, jer se mi nalazimo u pozadini gde žive pirane. Oko nas su pirane koje sve hoće nas pojedu, Albanci nas mrze, muslimani u Bosni su jedini muslimani koji mrze pravoslavce, ceo muslimanski svet podržava Putina i pravoslavce, ovi naši nikako da shvate. Tako da oni vicevi o Muji Hasi koji sporo shvataju, nisu plod mašte i zle namere, nego očigledno. Dobro dene. Čuli ste, poštovani gledaoci, ovo je bio Dejan Lučić. Dejane, znam da ste već čitali njegove knjige, samo treba je da nastavite, je li tako? Ono što je najvažnije sada, klinici i ne čitaju knjige, vedete Lučić inserte, evo sad idem da snimam emisiju, uživo se, mi radimo i emisiju uživo. Kad počne emisija, odmah teče. Danas je baš jedan vrlo, vrlo interesantan gost, s kojim ću da pričam otprilike kao ti, jer ja sa svim gostima, skoro svima razgovaram na ti, jer sve goste znam po 30-40 godina. Meni je teško bilo da, teo sam na vi u startu, ali znamo se toliko godina da... Dene, hvala ti puno. Kažu, kako da budem na vi, kad sam i sa vinjakom na ti. Nije vinjak, nego tinjak. Dene, hvala. Ovo će se razgovor svakako nastaviti. Naravno. Ovo je bio čovek koji zna, Dejan Lučić. Ostanite uz Kanal Fajter.